13. marta navršilo se 47 godina od smrti Ive Andrića, srpskog i jugoslovenskog književnika i diplomate, dobitnika Nobelove nagrade. U Soko Banji, u kojoj je pisac za vreme Drugog svetskog rata pronalazio utočište i u koju je kasnije dolazio na odmor, uspomenu na Andrića čuvaju ljudi koji su imali priliku da ga upoznaju, a tu je i apartman 144 u hotelu Moravica u kojem je odsedao. Slađana Atanacković, frizerka, imala je sreću da na početku svoje profesionalne karijere upozna Andrića i Šišaga. Dobar dan, drago moje dete, rekao, izvolite, čika Ivo, ja sam tada imala 22 godine. Kaže, rekao mi je Vasa da si ti ženski frizer, ali ići ćeš po fazonu i šišat ćeš me, kako su me ošišali. On je bio tu 3 meseca i on mu je porasla kosa. I ja njega lepo ošišam i stavim mu onu, tad su bile haube, nisu bili fenovi, stavim mu mrežicu, stavim ga ispod haube, isključim elisu, samo topao vazduh. Imao je jako duboko ovako razdeljak i jako dobru kosu. I pored njenog neiskustva, Andrić je bio izuzetno zadovoljan kako ga je ošišala. I onda je ustao i rekao je, drago moje dete, evo ti ruka, zapamti šta će čika Ivo da ti kaže. Bićeš jako dobar frizer i jako uspešan frizer. Atanasković je, dok je Andrić boravio u Moravici, svaki drugi dan donosila sveže poljsko cveće. Pisac se u hotelu osjećao kao kod kuće, a najviše vremena provodio je u šetnji. Govorio je i zašto voli to mesto. Ja kad ustanem, drago moje dete, mene budi cvrkut ptica. A šta je tako čarobno u banji? Da li je vazduh, da li su ljudi? Nešto ima što me uvek vraća u Soko Banju. Direktor hotela Moravica, Slaviša Lazanski, podsjeća da je apartman 144 u kojem je Andrić uvek odsedao u spomen sobu preuređen 2012. godine. Od autentičnih stvari, ovo pored nas je ovde ova garnitura, ovaj sto i ova 2 abažura koja stoje sa naše desne strane. Oni su bili i u vreme kada je Andrić boravio u ovom apartmanu. Spomen sobu Ive Andrića najčešće posećuju ljubitelji književnosti i učenici, ali posećuju je i ostali banjski gosti koji znaju da je slavni pisac tu odsedao.